I gde vam je ovaj fin čovek? Koji fin čovek? Onaj Dimitrijević što donosi čokoladice, gde? Dimitrijević? Prši predavanje u 210. Izvolite, koleginice. A možete da izađete na sekund? Zar ne vidite da sam u sred predavanja? Nećeš! Izađi napolje, ajde! Izvinite, kakav je to način da ulazite... Kako ti nije sramota? Kako si došao na ovo mesto? Molim? Koliko si do peta mora da poližeš, a? Šta me gledaš? Šta me gledaš? Pičku jednu.